idem ja do WC, a sad ću doći. Ajde. Žalim se. Oh. Ajoj! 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 Mama, tri kašta je to. A? Dio. Da! Dio kaže. Nošti na kone. Dio, zanim telefon ažem dođi. Šibicu ja ne imam za tebe dođi. Golube! Zvoni mi prv. Mobi mi, haljdu. Okej. OMG? DJ! Okej! Nije šibulja, veri, to. Nije šibulja. Nego? Šibic. Šibica, koja je razlika? Šibica. Šibulja, jel da. Mora šibulja ništa, ne. Kako kažete šibica, šibulja ili šibica? Šibica. Kako kažete šibica? Niko ne kaže šibica. Drveno zapaljivalo. Tema, niko ne kaže šibica, realno. Koma da gledate sa sumburom? Ajde, evo ti je ovo gore, ono crveno. To je sumpor. Jeste ozbiljni? Života vam vašeg je. Bez kape. Bez kape, skini kapu. Dex uči hemiju. Part 3000. Ljudi, još malo do 300.000. Breaking Bad. Još malo do 300.000. Ajde, znači, još samo 300.000 ljudi do zlatnog Lamborghinija. Tako da jedva čekam da rešimo ovo. Znam da možemo. Znam da... Purple Lamborghini, purple Lamborghini. A, to je to. Ne! Evo ga! Evo ga! Evo ga! Šta se upravo desilo? Ej, zaslužio si brate. Day one. Ej, a, od nula. Od nula. Od nula do Adeo, brate. Milion. Idemo, bre. Desilo. Urez, od jedno bukva. Od nula do 6-0. Ljudi, šta je da radim s tim? Šta ja gledaj koliko ih je sad, bure. Gledaj ovo. Alo, šta da uradim sad? Ne znam, bure. Ništa, to je to. Samo to se što moj. Gasi live, vidimo u pizzu. Bravo, ženi, vreme se kuha.